A u nastavku emisije govorimo o nečemu što je meni bilo zanimljivo. Zapravo nedeljama unazad mi je zanimljivo i sve danas, sutra, preko sutra, evo došla je ta tema na red. Zapravo, ceo jul i malo čas smo isto govorili o vremenskim neprilikama, o visokim temperaturama, pa onda očekujemo oluje, pa očekujemo grmljavine. Da, vi se plašite i ukoliko imate kućnog ljubimca, onda vam je potpuno jasno koliko se tek životinje plaše toga. A jeste li ikad razmislili o tome kako je onim životinjama koje nemaju vlasnika, koje su na ulici i koje vrlo često doživljavaju neprilike i bez tog nevremena i vremenskih nepogoda. Jedno od udruženja koje se bavi zaštitom životinja u našem gradu je i udruženje PITA. Sa mnom ovog popodneva u studiju je jedna lepa dama koja je advokat ovog udruženja. Njeno ime je Nina Kostić. Nina, dobar dan i dobrodošla. Koliko ljudi zapravo brinu o životinjama? Koliko razmišljamo uopšte o tome, mada sudeći po poslednjem slučaju koji smo imali sredinom jula i onom iznurenom konju, ne bih rekla da nešto razmišljamo o životinjama. Da je nešto bolja situacija. Znate kako, u poslednjih par godina jeste bolja situacija, zato što se prvenstveno dosta o tome priča u medijama, iako smo zahvalni medijama koji nalaze razumevanje za ovakve teme i to se prosto sada javno informiše, javno se priča o tome, ljudi imaju uvid u sve to. Diže se svest prosto prvenstveno o postojanju zakona o dobrobiti životinja, znači kakva su naša prava i kakve su i naše obaveze. A šta kaže zakon o dobrobiti životinja? Znate kako, svaka životinja može da oseti strah, brigu, patnju, stres, sva isto osjećanja koje osjećaju i ljudi. Tako da mi uvek moramo da imamo to u vidu i prosto naš način ophođenja, prvenstveno, ajde sad ako pričamo o napuštenim životinja, mora da bude pun empatije. Naravno, uvek je tu nedostatak empatije ljudi, ali stvarno mogu da kažem, prvenstveno ja kao pravnik, jesam zadovoljna trenutnom situacijom zato što je povoljnije nego što je bila. Ona je daleko od neke idealne ili mnogo dobre, ali je mnogo bolje nego što je bila, jer smo prosto digli svest o zaštiti životinja na neki trenutno viši nivo nego što je bio pre, na primjer, desetak godina, ne samo u Nišu, nego prosto u celoj Srbiji. Tako da ja sam zadovoljna i dalje ćemo raditi na tome. I sada neko će reći, otkud advokat u udruženju za zaštitu životinja? Pretpostavljam da vam to pitanje stalno postavljaju. Pa da, profesija kao advokatura se jednim delom, znači bavim se zaštitom životinja, da kažem, kroz svoj posao, tako što zastupam udruženje za zaštitu životinja, sve njihove interese, podnosim prijave, dopise, zahteve i sve što je njima potrebno, a sa druge strane tu naravno i moja neka lična strana, da tako kažem, ljubav prema životinjama koja je prosto celog života tu, tako da ono, nadomestim dve strane. I svi smo zadovoljni na kraju. Da, posao i zadovoljstvo. Zapravo i zadovoljstva pružate ono što najbolje znate, a to je domen vaše profesije. Tako je. Spomenuh slučaj zlostavljenog, mogu slobodno to da izgovorim, konja kog je vlasnik sredinom jula, da se ja podsjetim, ostavio blizu autobuske stanice po onoj najvećoj vrućini, bez hrane, bez vode, što je možda i najvažnije u tom momentu bilo, pokriveno ćebetom. Šta je sa tim konjem? U kakvom stanju je on sada? Znamo da je brigu o njemu preuzeo Zooplanet, jer oni imaju... Tako, brigu o njemu je preuzelo udruženje PIT, koje je onda konju ustupilo Zooplanet, obzirom da Zooplanet ispunjava uslove koje mora da ispunjava za prihvat takve životinje. Znači, oni imaju smeštenu jedinicu u tipu karantinskog dela. Konj jeste zlostavljan, to smo potvrdili veštačenjem koje je stiglo, pošto smo obavili veštačenje u odnosu na njegovo zdravstveno stanje od strane profesora doktora veterinarske struke iz Beograda. On je star 18 godina, autohtone je vrste, znači domaći brdski konj, strogo zaštićena vrsta. Jeste zlostavljan u smislu što je njegovo zdravstveno stanje tako da on nije mogao da obavlja bilo kakav rad, to je zakon o dobrobiti životinje, da radna životinja može biti samo zdrava i sposobna životinja. On to nije bio, on ima neke bolesti od koje bolesti. On ima i neke rane koliko sam videla. I on ima jednu ranu u vidu dekubita na leđima gde je stajala
jedan deo vučne opreme je to njemu napravio, ali i bez te rane ona je nešto što može da se sanira. On nije bio u zdravstvenom stanju da obavlja bilo kakav rad, on ima teško oštećenje jetre, znači on ima baš ozbiljna oboljenja, tako da je on sada zbrinut. Nadamo se njegovom potpunom oporavku koliko je to moguće, jer mislim da njegovo oboljenje nisu nešto što može da se izleči. Znači, to su neka hronična oboljenja. Sad je to pitanje za veterinara. Za veterinare, da. Da. I on će ostati tu sa nama i nadam se da će ostatak njegovog života biti mnogo srećniji i lepši. Da, on je tog dana bio na autobuskoj stanici i to je neki slučaj koji traje već 2 godine. To nije nešto od juče. Građani su to često prijavljivali. Čak su iz zooplaneta tamo odlazili i razgovarali sa držaocem konja. Odlazili su i naši volonteri iz udruženja PIT. Obavljali su više puta razgovor sa njim, pokušavali su da mu doniraju hranu, vodu, znači sve ono što mu je potrebno. On je to odbijao? On je to odbijao, da jednostavno nismo nalazili na neki zajednički jezik. Također smo pisali, znači pre tog događaja, prijavu veterinarskoj inspekciji, koja po našoj prijavi još uvek nije postupala. Umeđu vremenu se desio taj slučaj kada su građani pozvali policiju, jer konj jeste bio, to je bilo tada nekih možda 37 stepeni, bio je pokriven ćebetom. Da, Dušan mi je tada objasnio da konj, ukoliko ima svežu travu, on ne pije vodu, prosto se onda hidrira na taj neki način. Ovaj konj je bio zavezan da nije mogao da se kreće, u smislu da on nije mogao sam da dođe do hrane, nije imao nikakvu dostupnost hrani, kako to i zakon propisuje, da svakoj životinji, da evo vidim i fotografiju, da prosto svaka životinja mora da ima dostupno svežoj hrani i vodi. U ovom slučaju to nije bilo tako, tako da je on bio izuzetno dehidriran i njegova hidracija je, boga mi, trajala nakon toga nekih 3-4 dana infuzijama, nekom posebnom ishranom i sve ono kako su veterinari to preporučivali. On ima neke stare povrede, ovdje vidimo na slici. To su povrede koje su nastale od ovog vučnog vozila, da ima promjene na kopitima. To je neka bolest kopitara od koje oni boluju. Ima jedan dekubit, možda imate i tu fotografiju koju je baš na leđima. Da, ovo je profesorka sa veterinarskog fakulteta u Beogradu koja je slučajno bila u prolazu kroz Niš sa studentima i ona ga je prva pregledala. Tada je on utvrdila da on ima 18 godina, da ima te neke bolesti koje ima. A to ništa nije znao vlasnik, to me zanima. Da li je on dao te informacije vam? Ne, nije davao te informacije. Taj konj nije bio označen i obeležen u skladu sa zakonom. On faktički nije bio vlasnik, znači on je bio držalac životinje i nikakve informacije o zdravstvenom stanju životinje nismo imali, čak ni njegovu starost. Znači, sve ovo o čemu mi sada govorimo... To ste saznavali. ...smo saznavali, da, sa svakim pregledom veterinara koji su bili svakodnevni i dan danas jesu takvi da bi se njegovo zdravstveno stanje poboljšalo. I dobro, sve to se dogodilo. Videli smo ovu jadnu životinju koja po najvećoj vrućini stoji pokrivena nekim debelim ćebetom, upregnuta, izmaltretirana. Koja je kazna za nekog ko se tako ophodi prema bilo kojoj životinji, ali u ovom slučaju je to konj? Pa u ovom slučaju je upravo drugačije, zato što taj konj pripada autohtonoj vrsti, strogo zaštićenoj vrsti. Da, zbog toga bi onda to bilo u stavu 2 strožija kazna do 3 godine zatvora. Naravno, mi sad pričamo o nekom eventualnom ishodu tog postupka. Mi još uvek nismo podneli prijavu, da planiramo da podnesemo kad prikupimo svu dokumentaciju, jer još uvek je njegovo lečenje u toku. Treba da stigne i taj nalaz veštaka. Ja sam videla preliminarni, pošto sam ga dobila putem elektronske pošte. Tako da ćemo nakon toga prosto inicirati ostale postupke koje smatramo da treba da se iniciraju. Znači, do 3 godine zatvora je kazna predviđena zakonom? Da. Za konkretno ovo delo? Da, u odnosu na zlostavljanje ili više životinja ili životinje koje pripadaju nekim zaštićenim vrstama, kao što je sada moro, kao što je Aurelija. Znate je verovatno za slučaj Aurelije, ona je ista vrsta. I ja sam baš nedavno negde istraživala i videla da je nekih stotinak jedinki samo te vrste u Srbiji, a evo mi ih sada već imamo 2 kod nas. Također ono što pretpostavljam da treba reći, da, to su kazne za zaštićene vrste, autohtone vrste životinja. A šta je sa životinjama koje ne pripadaju toj grupi? Ne možemo ni jednu životinju da maltretiramo. Ne, potpuno su sve životinje zaštićene. Potpuno su sve životinje zaštićene, nevezano za to. Imali smo prošle godine, pretprošle, kada slučaj maltretiranja mačke u Nišu. Pa je taj čovek, je li tako, protiv njega je podneta prijava? Imali smo, da, policijska uprava je tada podnosila prijavu. Ne znam iz kod tog slučaja, nisam bila... Čini mi se da je bilo vesti da je taj čovek platio kaznu. Da, nisam učestvovala u tom postupku. Ne znam koji je krajnji ishod toga, ali
znam o čemu pričate, to je ona mačka u Nišavi, da. Tako je. Je policija podnela prijavu protiv tog lica. I kolike su kazne u tim slučajevima? Šta zakon kaže? Pa znate kako, tu se mnogo stvari utvrđuje. Znači, jednostavno zakon o dobrobiti životinje utvrđuje neko zanemarivanje životinje. Zanemarivanje životinje se ogleda u neko lišavanje osnovnih životnih potreba, pa čak i veterinarske nege. Mi tu imamo, na primjer, slučaj kad prosto vlasnik psa ne označi svog psa u skladu sa zakonom, ne vakciniše ga redovnom vakcinom protiv besna. Znači, to su neke stvari gde se životinja zanemaruje, ali joj se znači na taj način ne ugrožava život. To bi bila eventualna neka prekršajna odgovornost. Ako govorimo o krivičnoj odgovornosti, znači morali bismo da utvrđujemo da je neki slučaj ili neko ponašanje određeno prema životinji konkretno zlostavljanje, što se naravno utvrđuje to veštačenjima, veterinarskim pregledima, znati sami kakve mi pse i mačke prosto imamo. To su psi sa jezivim povredama, sa odsečenim udovima, imamo izbodene pse, pregažene pse. Znači, oni na različite načine stignu do nas, ovo je prosto na organima postupka da oni to reaguju, da i da se bavi. Prosto da utvrđuju da li je to zanemarivanje, da li je to zlostavljanje. Naravno, tu imamo i veterinarsku inspekciju koja... Zlostavljanje životinje, kako se kažnjava? A zlostavljanje životinja se kažnjava kaznom zatvora, da i novčanom kaznom. Da, strožije u odnosu na prekršajne postupke. Tako je, to je ono što treba stalno ponavljati. Prosto kod prekršajnog postupka nemamo kažnjavanje zatvora, znači to su sve novčane kazne. Nina, vaše udruženje se, osim što se bavi zaštitom životinja, vi se bavite i onim što ste malo čas spomenuli, a to je pomoć životinjama i evo u slučaju držaoca konja, vi ste hteli da pomognete njemu, njegove porodici ili već kome god ko se starao, ajde ako mogu tako da kažem, o toj životinji, da mu donirate hranu, da pomognete, pretpostavljam i savjetodavno. Kako to sprovodite inače u praksi? Inače u praksi mnogo ljudi želi da svom ljubimcu pruži neke uslove. Imate mnogo ljudi koji vole prosto svoje pse, žive sami sa psima. Sad mi je na pamet pa jedan gospodin koji živi sam sa svojim psom i vrlo je, da kažem, u nezavidnoj finansijskoj situaciji. Nema uslova da svom psu pruži. Ne znam ni ja kakve uslove, one koje mi gledamo na televiziji ili mi mislimo da taj pas treba da ima. Tako da se oni jave, mi im vrlo često doniramo povodce, činicu koliko je potrebno vakcinacije. I oni su, verujte mi, toliko srećni, zbog toga oni za sebe ne traže ništa, traže to za svoje ljubimce koje žele. A s druge strane imate ljude kojima mi želimo da doniramo kućicu, ne znam, duži lanac ukoliko taj pas mora da bude vezan u nekom određenom vremenskom periodu, jer ne može biti vezan stalno sa vođicom, znači da se to prosto napravi da to prvenstveno odgovara tomu, da se potpuno zaštiti, tako je, njegov život. A da to naravno bude i da to lepo izgleda, oni to vrlo često odbijaju. Znači, prosto su i ljudi različiti. Te životinje ne mogu da odlučuju ni o čemu. Znači, nažalost, o tome odlučuju njihovi vlasnici ili držaoci, pa sad u odnosu na njihove odluke, eto i mi postupamo, ali uvek smo tu da pomognemo i savetodavno, naravno. Evo, malo čas, ja bih tu temu negde za kraj da dotaknemo. Malo čas sam rekla da pričamo celog ovog leta, nam nešto ne odgovaraju vremenske prilike. Ne ovog, inače nama retko kad nešto odgovara, ali ovog leta te toplo nam je, te vetar duva, te pada grad, pada kiša. I razmišljamo o sebi i vlasnici životinja, bar oni savjesni, svoju životinju ne ostavljaju ni po vrućini, ni po kiši, ni po gradu, ni po nevremenu. Tako je. Nažalost, ima životinja koje nemaju vlasnike. Vi ste imali i akciju, podsjećali preko društvenih mreža da ostavljamo činiju s vodom ispred stambenih jedinica, ispred lokala. Koliko ljudi to poštuju? Baš dosta činija ima, mogu da vam kažem. I to je stvarno pohvalno i dosta lepo. Vidim da dosta činija ima. Pa smo s jednom prilikom smeli one činije od sladoleda koje svi imamo u kući, ne znamo čemu nam koriste. Eto, sipimo vodu, iznesimo ih ispred ulaza da vodimo računa o komunalnom pitanju, da ne pravimo lom. To su iste činije negde svi. Da to sve bude lepo i čisto i sređeno. Tu vodu piju i psi, piju mačke, piju ptice, znači piju sve životinje koje su žedne. Nije ono namenjeno strogo za nekog, ali prosto je to da njima u ovim trenucima omogućimo bar neki vid pomoći, jer oni stvarno nemaju vidjeti sami kako krene nevreme, ono, iz vedra neba, odjednom krene kiša, krene grad. Oni se plaše, naravno, od grmljavine. Ja imam psa koji se jako plaše od grmljavine. Pojačavam televizor, spuštam rolete, ne zatvaram prozore, a kako je ovim psima na ulici, verujte mi, to je jako strašno. Jako je stresno to sve njima, tako da moramo biti malo više puni empatije.
Da, valjalo bi jedni prema drugima i prema tim životinjama koje nam na, ajde da kažem, najiskreniji način, mogu slobodno reći, uzvrate i tu ljubav koju pružimo i pažnju koju pružimo prema njima negde. Pa slutalica, bilo je mnogo slučajeva gde su psi iz ovog ili onog razloga naravno ujeli nekog ili ogrebali, napali kako god, ali ukoliko, evo ja imam taj slučaj, recimo u mom komšiluku ima pasa lutalica, ali ukoliko im se lepo obratite pa im još tako usput date hranu, oni vam se obraduju. Tako je, znate kako, mi na ulici niša nemamo takve u smislu agresivne pse. To ono što se često ta reč zloupotrebljava, često je laici koriste dodavajući je uz opis na društvenim mrežima nekom određenom psu. Bihevioristiku pasa može da proceni samo veterinar, znači samo stručno lice, ne mi, ne građani, u smislu da li je neki pas agresivan, da li on ispoljava agresivnost. Tako da nekim takvim šturim pisanjem i neukim pisanjem po društvenim mrežama prosto se diže panika kada na ulicama grada Niša postoje agresivni psi. Medijana po CNR programu uklanja pse sa javne površine u smislu da ih preuzima, steriliše, kastrira, označava, vraća na lokaciju. Znači, one to vrlo uspešno, vrlo lepo i vrlo humano rade. Tim njihovim akcijama se često i mi priključujemo, pomažemo naravno koliko kao udruženje možemo. Tako da mi nemamo neki enorman, jeste problem napuštenih pasa, da se razumemo, to je prvenstveno problem pasa, jer oni žive u takvim uslovima u kakvim žive, ali nemamo neki veliki, veliki broj pasa i, kao što ljudi pišu, agresivne pse na ulicama grada. Tako da možemo da im damo vodu. Možemo da im damo vodu i neće biti agresivni. Neće biti agresivni, da, dajmo im vodu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu. I uvek ste ovde radoviđen gost i vi i članovi vašeg udruženja. Možete i neku životinju da dovedete. Možemo, naravno. Naravno da nije prevelika. Da može da stane ovde. Da može da stane. Eto, čuli ste, poštovani gledalci. Jesmo sada čuli priču konkretno o udruženju PIT. Čuli ste i koje su prava životinja, čuli ste i koje su naše obaveze. Šta je ono što se zakonom kažnjava? Čega smo valjda svi pri čistoj svesti i zdravoj pameti i svesni da ne možemo da zlostavljamo životinju, da jednostavno to nije u redu i bez zakona i sa zakonom, a danas je jako toplo, pa ukoliko niste izneli činiju sa vodom ispred svoje zgrade, znate da ima tu neka živuljka koja se kreće, bilo ptica, mačka, pas, iznesite je. Zamislite samo da li biste vi mogli ceo dom, ja ne bih mogla ceo dan bez vode, verovatno ni vi. Ne mogu ni životinje. A sada idemo na našu redovnu rubriku iz sasvim drugog ugla. Verujem da znate, onako negde stekli ste takav utisak ako baš niste sigurni do detalja šta se dešava, ali evo infokutak, svakog leta ima brojna dešavanja i negde leto za njih nikako ne predstavlja period za odmor. Evo, u prilog tome ide i priča koju ćemo pričati u narednih nekoliko minuta sa Vladimirom Đorđevićem koji dolazi ispred EU infokutka. Vlado, dobar dan i dobrodošli. Rekoh, vi svakog leta imate neke aktivnosti. Evo sad konkretno ono što najavljujemo jesu, pa reću, kulturne aktivnosti. Mada su vam sve aktivnosti kulturne, ali sada govorimo o fotokonkursu tradicionalnom koji je počeo pre par dana, 1. augusta, je li tako? Kakav je konkurs? Ajmo malo o konkursu. To baš onako poprilično dugo traje do sredine oktobra. Jeste. To je nacionalni konkurs koji sprovodimo u saradnji sa časopisom Nacionalna geografija za Srbiju, Politikinim zabavnikom i Erasmus studentskom mrežom. Sa ovim partnerima ove godine sprovodimo nacionalni fotokonkurs za sve građanke i građane Srbije koji su stariji od 15 godina. Ono što je bitno to je da konkurs ima svoju temu, svaki godin on ima svoju temu. Ove godine je tema veštine u fokusu. Šta to? Kako da tumačimo? Umetnička sloboda ili kako? Pa umetnička sloboda se podrazumeva, ona je poželjna naravno. Međutim, veštine u fokusu je tema koja je motivisana činjenicom da je ova godina u Evropi proglašena za godinu veština. To otprilike znači da je neka ideja ličnog razvoja, razvoja čitavog života, nešto što bi trebalo da bude prioritet svakog od nas. Drugim rečima,
Mi smo to i ranije imali u svojoj kulturi, nije to ništa specijalno novo. Razvija se oprema, razvija se tehnologija, razvijaju se potrebe određenih, hajde kažem, segmenta društva koji imaju potrebu za nekom uslugom. Samim tim, onaj ko se bavi i ko ima određenu veštinu mora da je usavršava. Bilo da je u pitanju neki stari zanat, bilo da je u pitanju nešto što se tiče novih, savremenih tehnologija, usavršavanje i napredovanje je nekako sada već stvar koja mora da se... Koja se podrazumeva. Podrazumeva se, apsolutno. Veština u fokusu otprilike znači da od kandidata koji budu slali svoje fotografije očekujemo da uhvate neki zanimljiv moment, neki zanimljiv trenutak koji prikazuje neku veštinu. To mogu da budu zanati. Ja često volim da navodim primer sajđe kojih ima sve manje, skoro da ih više i nema. Nema, tako. Zanat koji izumire, nekako taj zanat mi deluje onako dosta filmično, likovno, da recimo u toj atmosferi zanatske radionice mogu lepe fotografije da se urade. Ali zanati mogu da budu i snimatelji koji su ovde u studiju, takođe ljudi koji se bave nekim veštinama koje zahtevaju možda, da kažem, neka specifična znanja kao što je medicina, kao što su recimo IT tehnologije. Dakle, zaista sve od najsavremenijih pristupa nauci do nekih starih zanata poput grnčarstva mogu da budu tema za ovu fotografiju. Svakako imamo mnoge veštine mnogih ljudi. Naši ljudi jesu kreativni, naši ljudi jesu vredni, jesu vešti. Ono što smo malo čas dotakli jeste kakve su nagrade ove godine u okviru konkursa? Važno je reći da najpre... Koliko fotografija prvo šalju učesnici? Jednu ili... Ne postoji ograničenje. Dakle, ono što je važno, to je da ne zatrpaju, što se kaže, spamom ovaj žiri sa mnogo fotografije, nego da zaista budu sistematični u svom radu, da oni izaberu ono što misle da je najbolje. Najkvalitetnije. Nekako uvek kad su ti konkursi, ne samo ovi specifični konkurs, nego i drugi konkursi, gde postoji mogućnost da pošaljemo nekoliko fotografija. Uvek ljudi iz žirija vole da vide da smo odabrali jednu. Da ne ostavljamo njima na odluku koja je od naše tri ili četiri fotografije najbolja. Ali ima dovoljno vremena. 15. oktobar je relativno daleko. Zaista svi koji žele da se prijave imaju dovoljno vremena i da isprobaju, što se kaže, da naprave set koji bi hteli da imaju, da vide da li im odgovara svetlo ili ne, da li će da slikaju telefonom ili možda ipak hoće da uzmu neku kameru, da li hoće možda da izvuku neki analogni aparat pa da koriste njega ili digitalni. Zaista je sve dozvoljeno. Danas u vreme mobilnih telefona koji imaju savršeno dobre kamere, moguće napraviti dobru fotografiju bez mnogo muke. A nagrade, to sam ostao dužan, tri nagrade koje su, ajde da kažem tako, robno novčane. Zapravo, radi se o nagradama koje imaju vrednost izraženu u novcu, ali u pitanju su vaučeri koji mogu da se zamene za kupovinu tehnike, fotoopreme i tehnike. Dakle, prva nagrada je 1000 evra u dinarskoj protivvrednosti, druga je 500, treća je 300. I dobitnici ovih nagrada mogu da kupe fotoaparat, objektiv, stativ, SD karticu, šta god im treba, a da je povezano sa fotoopremom i sa tehnikom koja prati fotografiju. Tako je. Pored nagrada postoji nešto drugo. To je da mi priređujemo izložbe u našim najvećim gradovima koji... To je mnogima možda i važnije od nagrada. Zapravo, ove godine izložba prošlogodišnjih radova je privukla jako veliki broj mladih ljudi koji su učestvovali na izložbi. Čak su neki od nagrađenih i izloženih bili sa juga Srbije, iz Niša, iz Leskovca i negdje iz istočne Srbije. Zaboravio sam grad, neka ne zamera, ali sećam se i fotografije i devojke koja je fotografisala. Mislim da je bio Bor. Dakle, te izložene fotografije su stvarno bitna stvar. Definitivno da jesu. To je neki, da kažem, uži izbor. E sad, od 20-30 izabranih fotografija za izložbu, tri mora da budu nagrađene. Tu zaista često odlučuju nijanse i to prosto nije nešto što bi trebalo da bude glavna tema našeg razgovora, ali mi svaki godin imamo stručan žiri koji o tome odlučuje, jer i ljudi iz nacionalne geografije
se po prirodi svog posla bave time, da. Fotografijom koja je i u vezi sa naukom, i u vezi sa prirodom i tako dalje. Dakle, veliki poznavač i toga. Politikin zabavnik je veći politikin zabavnik, tu ne mora mnogo da se objašnjava ko su i šta su. Da, da. Ali zaista, da se ponovim, 15. oktobar je relativno daleko, postoji puno vremena i za pripremu, i za razmišljanje, i za istraživanje, i za posetu nekom komši koji možda ima neku zanatsku radionicu ili možda odlazak kod roditelja na poslu ili možda da se ubedi kolega s posla da treba onda se fotografiše, ima vremena za sve to. Ili da ga hvatamo nenadano, kad ne zna, tada pravite najbolje fotografije. Jeste, to nije loše. Inače, sve se šalje na mail takmicenje@euinfo.rs. Svakako, ukoliko neko nema olovku sada da zabeleži, o svemu tome može da pročita na našem sajtu. Jeste. Nakon konkursa pričamo o tri radionice, rekao malo čas kulturne teme. Zapravo rekla bih možda fotografije i film su vam tema ovog leta. Pa imate tri radionice, jednu za pisanje scenarija, jednu za dokumentarni film i drugu, te treću, za kratkometražni igrani film. Počinjete sa dokumentarnim filmom 18. avgusta. Kako je sve to zamišljeno? 17. dobro. Kako je sve to zamišljeno? Dakle, mi svaki godine realizujemo Evropski festival filma. To je festival koji nije takmičarski, revijalnog je karaktera i na njemu prikazujemo, ajde da kažem, najnoviju evropsku filmsku produkciju onih filmova koji učestvuju na festivalima. To su filmovi koje gledaoci i filmska publika nemaju prilike da vide u redovnom bioskopskom repertoaru. To su filmovi sa filmskih festivala. Neki od njih se povremeno prikažu na nekoj televiziji u kablu, ali u bioskopu je jako teško videti ih. I ono što je takođe naš cilj, to je decentralizacija kulture i svi ti filmovi, naš festival je na putovanju kroz Srbiju, kreće uskoro, o tome ćemo pričati neki drugi put kad znamo tačne datume i obilazimo brojna mesta, gradove i opštine po čitavoj Srbiji. Dajemo priliku i onim građankama i građanima koji nemaju mogućnosti da vide ovu vrstu filma u svojoj sredini, da se upoznaju sa evropskim filmom. I kakve interesovanje? To je ono što me zanima negde. Da, načuli su verovatno svi da, recimo, Šveđani imaju ozbiljnu kinematografiju, da možemo da gledamo ozbiljnu kinematografiju pojedinih država koje onako nisu baš nešto zastupljene na komercijalnim kanalima. Pa, jeste, dobro. I naša kinematografija je, ruku na srce, spada u red malih kinematografija. Da. Ali ono što je jako bitno i hvala za ovaj uvod, zahvaljujući pre svega Kreativnoj Evropi, njenom medijskom konkursu, zahvaljujući mreži filmskih centara koji postoje u svim evropskim zemljama, data je mogućnost da i male kinematografije uđu u koprodukcije. Dobiju šansu da uđu u koprodukcije. Mnogi filmovi su rađeni u koprodukciji ne dve zemlje, nego četiri, pet ili šest zemalja evropskih. I na taj način se obezbeđuje dovoljno sredstava i obezbeđuje se dovoljno kvalitetnih članova ekipe da može da se realizuje film koji je na najvišim standardima. I upravo taj mehanizam koji pokreće i Kreativna Evropa, ali takođe i Sine Evropa koja podržava naš Evropski festival filma, daje mogućnost da se mi reditelji, scenaristi, snimatelji, montažeri, producenti iz raznih zemalja umrežimo oko jednog projekta, konkurišemo za određena sredstva i realizujemo film u najvećem standardu. Interesovanje je prilično veliko. Ja ne bih sada pričao o gradovima, još uvijek nisu potvrđeni, ali bit će puno gradova i na jugu i na istoku Srbije koje ćemo posetiti i ove godine. Ranih godina smo imali i razgovore koji su uvijek bili vrlo, vrlo interesantni. Ukoliko se desi da i ove godine imamo nekog od autora koji bi mogao da prisustvuje, održat ćemo razgovore. Ali ove godine prvi put radimo i ovo što si najavila, a to je prateći program festivala. A to su ove tri radionice. Tako je, tako je. Dakle, sad želimo da krenemo da širimo priču i da još više radimo na decentralizaciji kulture i umetnosti. I ove godine organizujemo tri radionice u Nišu, tri u Novom Sadu, koje su iste. Isti su predavači, iste su teme i tako dalje. Sa opet idejom da
u sredinama, a naročito za Niš to važe, za Novi Sad nešto manje, u sredinama gde mladi ljudi nemaju mogućnost da se edukuju na polju filma, gde nemaju mogućnost da pohađaju tu vrstu kreativnih radionica i master klasa, da omogućimo i njima da u svom gradu imaju nešto, tu priliku. Bar na kratko, jeste. Da. I ono što je važno, radionice su koncipirane tako da one zaista, iako kratko traju, jednodnevne su, one zapravo daju ne samo teorijski osnov, nego se radi na praktičnom razvoju ideja koje ti ljudi donesu sa sobom. Kako se prijaviti i ko ima pravo apliciranja za radionice? Pravo apliciranja imaju svi koji žive, afinitete prema i koji žive u Nišu, u okolini, kojima nije teško da dođe do Niša. Znači, može i neko iz ne znam, Bujanovca da se prijavi bez ograničenja. S tim što mora da bude spreman da dođe u Niš tog dana. Prva radionica je zakazana, to je radionica kratkometraža dokumentarnog filma. Ona je zakazana za 17. avgust. Dešava se kod nas u EU Infokutku u Voždovoj 5. Da, jeste, u Voždovoj 5 i traje od 11 do 16. Vodić je Marko Grba Singh, to je reditelj mlađe generacije, dokumentarista, koji sada radi na svom prvom dugometražnom igranom filmu. Izuzetan autor, jedan od naših najboljih dokumentarista u ovom trenutku. Prikazivan i nagrađivan na mnogim značajnim festivalima, poput onog u Lokarnu, recimo, koji je jedan od ozbiljnih svetskih festivala. Čovek koji radi na jedan zanimljiv način, on recimo u svom filmu Rampart koji je nagrađen u Lokarnu, on radi sa ličnom arhivskom građom, sa starim VHS kasetama i svoje porodice. To je jedan metod koji je vrlo zanimljiv. I vrlo zahtevan. Da, igrom slučaja ja, pošto sam po vokaciji istoritelj, ja sada radim na jednom filmu koji također tretira arhivsku građu. To je jedan uzbudljiv proces, jako je savremen, vrlo je značajan za ovaj aktualni trenutak svetskog filma, dokumentarnog filma. I svi polaznici će imati zaista prilike da čuju od čoveka koji je jako uspešan u tom tretmanu lične arhivske građe, na koji način se pristupa građi. Kako priči, ličnoj priči ili nekoj drugoj priči iz nađenih arhiva, kako arhivsku građu izgraditi u film, kako dokumentarnoj arhivskoj građi dati da ona bude atraktivna, zanimljiva, da priča priču, da drži pažnju, da bude... Bez jedne izgovorene reči. Zapravo izgovorena reč je samo ono što bez je zabavljeno. Bez naratora. Tako je. Dokumentarni film. To je vrlo značajna, može da bude vrlo značajna radionica za mnoge mlade autore ovde u Nišu. A sledeće dve radionice se organizuju narednog dana. Naredna je 18. Tad je pisanje scenarija. Pisanje scenarija. To isto drže dvoje sjajnih autora, takođe mlađe generacije. Maša Seničić, koji je pesnikinja i scenaristkinja, i Boris Grgurović. To su ljudi koji su poznati po nekim svojim brojnim scenarijima. Evo, mogu samo da navedem da je Boris Grgurović radio na Apsolutnih 100, na Tajkunu, na sjajnoj seriji Jutro će promeniti sve, radio na Konstantinovom raskršću. To je prilično značajni su autori u pitanju. Oni će u uvodu dati neke teorijske postavke pisanja scenarija za film. Onda će objasniti razliku između pisanja scenarija za dugometražni i kratkometražni film. I onda u zadnjem delu radionice će svi polaznici biti podeljeni u manje grupe i sa predavačima će raditi na razvoju sopstvene ideje. Dakle, za konkurisanje na ovaj master klas, znači na dramaturu kratkometražnog filma, neophodno je poslati kraći sinopsis koji može da bude u 2, 3, 4 rečenice ili do 500 reči, gde kandidat koji želi da učestvuje šalje sinopsis ideje na kojoj želi da radi. Dakle, moramo da imamo neku ideju, jer je ideja da je razvijamo. I zaista na kraju tog dana će polaznici imati razrađenu ideju od koje će moći da pišu scenariju, što je vrlo bitno. I treći tečaj je 26. avgusta. Dvoje sjajnih ljudi takođe
Bojana Andrić, Kosta Đorđević, koji ne samo da su snimateljka i reditelj koji rade zajedno svojim projektima, nego su muž i žena. I onda će oni da imaju priliku da objasne kako to izgleda kada svaki dan živite sa filmom, kada je film u kući i kada... Kada radite na filmu non stop. Radite na istom filmu. To je vrlo značajno jer su snimatelj i reditelj zaista... kako oni kliknu od toga zavisi kakav će film biti. To je 26. augusta, također 11 do 16 časova. I sve se održava kod vas u EU-Infokutu. Svakako, prijave za ove radionice su neophodne ranije i ide, jel tako, preko vašeg sajta? Preko našeg sajta. Ja također, mladi ljudi uglavnom svi koriste Facebook ili Instagram. Mogu da nas nađu na Facebooku i na Instagramu. Tamo postoje linkovi ka svakoj radionici pojedinačno. Vlado, vidjet ćemo se i kada budu radionice i nakon toga da govorimo o svemu onome što organizujete. I ostalo je bukvalno još dva minuta. Ja bih u ta dva minuta, hvala puno na ovom razgovoru, a ja bih u ta dva minuta da vam kažem da je kompanija Leon otvorila novi market u Nišu na Vizantijskom bulevaru. Ovo je peti market ove kompanije na teritoriji našeg grada. U planu je otvaranje još nekih novih objekata i na severu zemlje. Svi oni koji su danas bili na dan otvaranja dobili su svakako one očekivane poklone.